Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate još jednu emisiju Pravom u centar. Moja večerašnja tema je zaštita prava malih akcionara. Više o našoj temi u uvodnom prilogu, a onda i biografija našeg večerašnjeg gosta. Neodgovarajući pravni okviri za zaštitu prava manjinskih akcionara, kao i specifični oblici privatizacije u zemljama jugoistočne Evrope, doveli su do nezainteresovanosti manjinskih akcionara da koriste svoje vreme, novac i druge resurse u borbi sa rukovodstvom privatizovanih preduzeća. Zbog tog pitanja prava manjinskih akcionara postaje sve značajnije. Set novih zakona koji regulišu ovu oblast usvojen je 2011. godine. Cilj ove emisije je da analizira pravni aspekt stepena zaštite prava manjinskih akcionara koji je predviđen novim zakonom, posebno u odnosu na stepen njihovih prava predviđenih u okviru direktiva Evropske unije i preporuka Evropske komisije. Zaštita akcionara imaju svoj pravni i faktički aspekt. Pravna zaštita akcionara podrazumeva definisanje položaja akcionara u zakonskim propisima i pratećoj regulativi. U tom smislu najvažniji su zakoni koji regulišu pravo preduzeća i zakoni koji regulišu tržište hartija od vrednosti. Međutim, ukoliko povređeno pravo akcionar ne može da zaštiti pred organima prinude, onda on ne uživa efektivnu faktičku zaštitu, čak iako ga pravo na papiru štiti. Naime, čak iako je skup prava datih akcionara zadovoljavajući jer su napredna zakonska rešenja usvojena reformom, on postaje besmislen ukoliko se zbog nerazumevanja i ili nedostatka legitimiteta ta pravila masovno krše i zbog loših institucija vlasnih akcije ne može da obezbedi njihovu prinudnu primenu. U tom smislu, legitimitet i sprovođenje, to je primena prava, odnosno kvalitet institucije koje prinudno primenjuje pravna pravila, određuje efikasnost zaštite investitora, čak nezavisno od formalno definisanog skupa prava. Moj večerašnji gost je advokat Aleksandar Stanimirović. Advokat Aleksandar Stanimirović rođen je 1976. godine u Parizu. Diplomirao je 2001. godine, a u komoru upisan 2010. godine. Ima veliko iskustvo u privredi. Specijalnosti su mu korporativno pravo, porezi i finansije. Aleksandar Stanimirović, gost u studiju emisije Pravom u centar. Aleksandre, dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našao. Zaštita prava malih akcionara zvuči onako prilično neživotno dok ne uđemo u suštinu same teme i shvatimo da svi u jednom trenutku svog života možemo postati akcionari u nekom akcionarskom društvu. Da počnemo od toga koje su neke bitne razlike između akcionarskog društva i društva sa ograničenom odgovornošću. Kad govorimo o razlikama, prevashodno mislim samo na tu vlasničku strukturu. Koja je pozicija akcionara u akcionarskom društvu u odnosu recimo na osnivače ili suosnivače kod društva sa ograničenom odgovornošću? Na udeličare. Pa evo ovako, pre nego što krenemo da odgovaram na vaša pitanja, htio bih da se zahvalim na pozivu. I ovo nekako sve više liči na tradicionalne susrete, što je meni jako drago. Imam priliku da komuniciramo sa vašim gledaocima. Tema je naravno veoma interesantna i nekako se nastavlja na onu temu o kojoj smo govorili pre nekih otprilike mesec dana, kad smo govorili o akcionarstvu na jedan uopšteni deo. Pa smo dotakli razne segmente, a opet nismo rekli gotovo ništa o finansijskom tržištu, s obzirom da je tema prilično široka i složena za razumevanje. Kada govorimo o zaštiti prava malih akcionara, potpuno ste u pravu, tema je možda na izgled deluje da nije toliko interesantna, a u suštini radi se o zaštiti kao i bilo kog drugog imovinskog prava. Neko može da naruši vaš posed, je li tako? Da neovlašćeno uđe u vaš stan ili da neovlašćeno raspolaže kapitalom kompanije u kojoj ste vi akcionar. Dakle, nikako ne treba tu temu zapostaviti. Da je tema prava i da je pravi trenutak, slučajno ili namerno, je li tako, stvari se nikada ne dešavaju tek tako slučajno, imali smo prilike i naši gledaoci i mi pre nekoliko dana da vidimo jednu onako prilično ozbiljnu i pompeznu naslovnu stranu u jednom tabloidnom dnevnom listu,
A Uber tema je zapravo zaštita prava malih akcionara. To je zapravo bila suština teme i suština problema. Naime, naslovna strana je donela naslov u smislu advokati i brokeri nova mafija u Srbiji reketiraju biznismene i tako dalje. Podržano tekstom u tom dnevnom listu, tako da smo na pravom mestu i da malo razobličimo tu temu i da otkrijemo zbog čega se takve stvari na kraju krajeva i pišu. Moram u ovoj fazi da vas pitam koliko to znanja prosečan akcionar treba da ima da bi mogao da na adekvatan način štiti svoja prava i na neki način se brine o njima? Pa vidite, moram da vam kažem nešto. Tema jeste zaista složena. Prosječan akcionar, bojim se da ne postoji. Postoje kod nas akcionari koji jako malo znaju o akcionarstvu. To su ljudi koji su dobili besplatne akcije kroz ove modele privatizacije. I postoje akcionari, također manjinski, mali akcionari, koji jako dobro poznaju temu akcionarstva, koje su do akcija dolazili kupovinom na Beogradskoj berzi. Takvi ljudi, nazovimo ih investitorima, zapravo i zaslužuju da se nazovu u tom vrednostnom smislu akcionari i oni znaju da štite svoja prava, imaju i svoje advokate i dobro su upućeni u tu temu, prate finansijsko poslovanje kompanija, raspolaganje imovinom, odluke na skupštinama i oni su u principu generalno dosta informisani, što im daje opet neku mogućnost i svest o tome da mogu pokrenuti odgovarajuće postupke u cilju zaštite svojih prava. Dakle, možda bi odgovor na vaše pitanje bio bitnije je svest nego samo znanje. Ako ste svesni da imate neka prava i da su vam ta prava ugrožena, onda ćete naći način kako da pokrenete odgovarajuće postupke. Postoje ljudi koji se bave time, postoje i neki advokati. Između ostalog, to je, da kažemo, moja uža specijalnost, finansijsko tržište. Tu su državne institucije, tu je Komisija za hartije od vrednosti gde se uvek za bilo koju nepravilnost na finansijskom tržištu možete obratiti predstavkom u slobodnoj formi i komisija će istražiti, jel tako, ukoliko bude bilo kakvih nepravilnosti, doneće odgovarajuće rešenje i sankcionisati prekršioce zakona. Sad kad znamo da nam nisu potrebna velika znanja, već svest faktički saznanje o tome da treba da štitimo svoja prava kao akcionari, otkuda pompezni naslovi, otkuda jedan pežorativan ton u ovoj tematici kad kažemo mafija bilo koje vrste, to svakako jeste u pežorativnom smislu. Šta mislite da su motivi da se ovakva tema ljudima predstavlja na takav jedan način? I da se na neki način zastrašuju prosto činjenicom da nemaju dovoljno znanja o tom? Pa evo ovako, razlozi za plasiranje takvih kampanja kroz medije su zapravo ti što je očigledno da su mnogi ljudi, vlasnici krupnog kapitala, mnogi većinski vlasnici, postali svesni da moraju ispoštovati odredbe zakona, različitih zakona, zavisi u kom segmentu. Nekad je to zakon o privrednim društvima, nekad je to zakon o tržištu kapitala, zakon o preuzimanju akcionarskih društava i tako dalje. Očigledno da postoje određeni ljudi u svim sferama našeg društva, pa tako i na finansijskom tržištu i u domenu korporativnog upravljanja, u domenu kapitala, da postoje dakle ljudi koji smatraju da bi trebalo da budu izuzeti od zakona. Koliko sam ja video po tim tekstovima, pominje se i Privredna komora, pa čak i nekakve izmene zakona, što mislim da je krajnji cilj da se kršenje zakona u godinama koje su iza nas zapravo može ispeglati nekakvim izmenama i dopunama zakona o privrednim društvima ili zakona o preuzimanju akcionarskih društava. Moram da kažem da su svi instituti koji štite manjinske akcionare usklađeni sa direktivama Evropske unije i prava nesaglasnih akcionara nisu nikakva izmišljotina u srpskom pravnom sistemu, već su zapravo instituti koji su bukvalno implementirani iz Evrope. Da, iz Evrope. Moram da vas pitam da mi kažete konkretno šta od tih odredaba je vlasnicima većinskog kapitala sporno? Šta je to što im je, da kažem, problem da ispoštuju pa žele da ili krše zakon ili da ga na neki sofisticirani način zaobilaze?
Pa evo ovako. Šta je sporno? Pa sporno je to što moraju da odvoje značajna novčana sredstva da isplate akcionare tamo gdje su njihova prava povređena i tamo gdje akcionari ne moraju im biti prava povređena, ali gdje im zakon daje mogućnost da budu isplaćeni pod određenim uslovima. To apsolutno znači da vi ne možete neograničeno raspolagati imovinom društva, što su mnogi navikli da rade. Razumete? Nemoguće je da otuđite preko 30% imovine društva i da za to nikoga ne pitate. U toj situaciji akcionari mogu zahtevati otkup njihovih akcija po zakonom utvrđenim uslovima. Dakle, mnogi naši biznismeni su skloni takvim stvarima da donose sporne odluke, da raspolažu imovinom čak i bez donošenja odluke skupštine, a kada se to utvrdi kasnije u nekakvom postupku da je do toga došlo, onda imaju ozbiljnih finansijskih problema, odnosno nemaju finansijskih problema, jednostavno je to bolno što moraju ispoštovati odredbe zakona i što moraju ispoštovati manjinskog akcionara koji nije želeo takvo raspolaganje i želeo je da pod uslovima koje zakon predviđa istupi iz akcionarskog društva. Kad govorimo o manjinskim akcionarima, to su ljudi koji, moja slobodna pretpostavka, sami ne mogu mnogo, ali udruženi verovatno daleko više. Kako oni u tom smislu funkcionišu? Pretpostavljam da neko ko je vlasnik nekolicine akcija nema neku pretežnu moć u jednom akcionarskom društvu. Pa malo smo govorili o tome u prošloj emisiji. Apsolutno ljudi moraju da se ujedine oko nekih pitanja. Dakle, nije bitno da li je jedan akcionar ili ih ima 50, 100, 150, 500 ili koliko hiljada. Ukoliko su oni vlasnici, na primjer, 10% kapitala ili preko 10 ili ispod 10% kapitala, bez obzira, oni moraju nastupati jedinstveno da bi uspjeli u tome. Čak i kod sprovođenja nekih postupaka pred sudovima ili ukoliko neko eventualno kršenje zakona istražuje Komisija za hartije od vrednosti, uvek je mnogo, mnogo efikasnije, mnogo je jači signal ukoliko imate veći procenat kapitala, ukoliko imate više akcionara, onda zaista to dobija na težini i takvi postupci onda lakše idu. Praksa je bila da su akcionari osnivali svoje udruženja. U mnogo kompanija su formirana takva udruženja akcionara. To su praktično nevladine organizacije, odnosno udruženja građana, koje imaju proklamovane svoje ciljeve upravo edukacije, zaštite prava manjinskih akcionara itd. I u jednom takvom korpusu su i nastupali na skupštinama, često su imali svoje konsultante, svoje savjetnike, advokati i u mnogim slučajevima je to donelo prave rezultate. Bio dobar model, prosto. Tako je, tamo gdje su ljudi razjedinjeni, bukvalno teško šta da se može postići. Kad govorimo o malim akcionarima, odnosno akcionarima sa manjim brojem akcija, ovako kad kažem malim kao da ih u tom fizičkom smislu određujem na neku veličinu, ne možemo da se ne zapitamo koliko je moguće unovčiti takve akcije. Većina naših gledalaca koji su nas kontaktirali prošli put, najčešće pitanje je bilo da li takve akcije mogu da prodaju, da li mogu da postignu određenu vrednost za njih, da li mogu da ih razmenjuju. Ili je taj deo koji se tiče akcionara koji su to postali po sili zakona raspodelom besplatnih akcija, da kažemo, još uvek ispod zone radara. Kako to funkcioniše? Pa, znate šta? Vi ste ispod zone radara ukoliko ništa ne radite. Vas niko ne vidi, apsolutno. Dakle, morate biti aktivni ukoliko je kompanija dobra, ukoliko je kompanija solventna, ukoliko ima dobrog većinskog vlasnika, onda imate interes i da ostanete akcionar, onda nije ni toliko strašno što ne možete da prodate. Ali u takvim kompanijama često ide i dobrovoljna ponuda za preuzimanje, ide i takozvani squeeze out, odnosno prinudni otkup akcija, i tako dalje. U takvim kompanijama većinski vlasnik uglavnom ima interes da zaokruži svoje vlasništvo. Da nekako grupiše svoje akcije. Da postane vlasnik 100% kapitala, kada se najčešći scenariju je ukoliko stekne 100% kapitala većinski vlasnik akcionarskog društva, onda kasnije prelazi u društvo sa ograničenom odgovornošću, povlači se naravno sa berze i tako dalje. To daje mnoge olakšice u smislu u samom funkcionisanju u smislu neke i administracije i organizacije
organizacije, a manji su i troškovi društva sa ograničenom odgovornošću nego akcionarskog društva. Dakle, u takvim kompanijama nema bojazni da će pre ili kasnije te akcije biti otkupljene. Naravno, ostaje da se vidi i da se ljudi izbore za uslove po kojima će se to odigrati, odnosno po kojoj ceni će prodati svoje akcije. Međutim, postoje i dosta situacija koje su prilično drugačije, gde su privredna društva i u poteškoćama i u problemima, ali ne mora ovo biti kriterijum koji razdvaja, gde jednostavno je došlo do zloupotrebe određenih prava, do nekih protivzakonitih radnji od strane većine, da izbegnemo i tu floskulu većinskog vlasnika, jer tako dosta zvuči imaginarno i izgleda kao neka babaroga koja vreba iza ugla, što to zaista nije. Većinski vlasnik može da bude i neko ko ima i 30% kapitala, ali da deluje sa povezanim licima i da to izgleda zaista onako drugačije. U takvim situacijama je jako bitno da manjinski akcionari prate poslovanje, da prate skupštine, da prate donošenje odluka, da prate odluke upravnog odbora, da prate finansijske izveštaje, pa čak da kontrolišu, jel tako, i revizora koji je obavezan za akcionarska društva. E, ovde moram samo na trenutak da vas prekinem. Možete plastično da nam objasnite sistem akcionarskog društva i po horizontali i po vertikali? U smislu, koliki je uopšte, nekoliki je svakako da jeste, uticaj skupštine u odnosu na upravni odbor, znači praktičan uticaj na revizora, na revizora ne u smislu struke, svakako će da radi svoj posao na način na koji to smatra da treba. Ali koliko tu realno akcionari uopšte mogu da utiču? Šta je tu uloga direktora, šta upravnog odbora, nadzornog ako ga ima, šta skupštine, ko čemu donosi koje odluke i ko se u stvari zašta pita? Pa evo ovako, možemo da kažemo da je skupština organ vlasnika. Skupština akcionarskog društva jeste jedan organ društva koji je po svom značaju, da kažemo, najvredniji, najozbiljniji, upravo iz tog razloga zato što se tu pitaju vlasnici kapitala. Vlasnici kapitala određuju neke osnovne pravce. Onako strategiju, pravac u kome će da se kreće naravno, cijela priča. Naravno. Vlasnici kapitala određuju strategiju, definišu poslovnu politiku, u kom će pravcu ići poslovanje, a upravni odbor, direktor, to su izvršni organi koji se staraju da odluke skupštine budu sprovedene u delo, da se poštuje poslovna politika, naravno vodeći računa da poslovanje akcionarsko društvo mora biti apsolutno u skladu sa zakonom. Dakle, ko razrešava članova upravnog odbora ako oni ne rade ono što je skupština kao takva skupština za sebe društva u nekom planu, godišnjem planu poslovanja ili trogodišnjem predvidela kao cilj? Skupština akcionarsko društvo kao organ vlasnika imenuje i razrešava i članove upravnog odbora i direktora društva. To je malo je komplikovanija ta upravljačka struktura u akcionarskim društvima, pa zavisi da li je jednodomno ili dvodomno, pa negde imamo upravni odbor, nadzorni odbor, negde ga nemamo, ali u svakom slučaju je skupština ta koja se pita. Skupština je, pored toga što definiše poslovnu politiku, što definiše pravce, što imenuje organe uprave, ta i koja usvaja finansijske izveštaje svake godine. Dakle, akcionarska društva su pod posebnom lupom upravo zbog toga što je njihov kapital dostupan investicionoj javnosti. Dakle, ona koja su listirana na Beogradskoj berzi uredno moraju ažurirati svoje informatore. Zapravo, šta je informator? Informator prikazuje osnovne ekonomsko-finansijske pokazatelje jedne kompanije, gde vi kada uđete na sajt Beogradske berze, odabrete neku kompaniju, vi možete u informatoru videti bilanse poslednje tri godine, kako je društvo poslovalo, da li je ostvarilo dobit ili gubitak, kakva je struktura prihoda, kakvi su dugovi itd. Dakle, neke osnovne informacije u svakom slučaju možete vrlo, vrlo lako i jednostavno saznati i to je prilično dostupno. Dakle, hteo sam da se vratim na
revizorske izveštaje koji se kod takvih društava rade na jedan vrlo ozbiljan način od strane licenciranih kuća i oni su zakonska obaveza. Dakle, što kod društva sa ograničenom odgovornošću da, ukoliko nije se slučaj, ne radi o velikom ili srednjem, nije obavezno. Tako je. Tako je. Kad govorimo o toj eventualnoj dobiti u kojoj svi teže koji se bave privrednom delatnošću, bez obzira u koju organizacionu grupu spadaju, ko donosi odluku o tome šta se dešava sa dobiti? Koji deo te dobiti će biti isplaćen kroz dividende akcionarima? Koji deo će recimo služiti za pokrivanje gubitaka iz prethodnih godina ako ih je bilo? Koji deo recimo neke investicije kojim će se poslovanje privrednog društva pretvoriti u bolje? I koliko je direktor zajedno sa upravnim odborom uopšte u mogućnosti da objasni akcionarima da je recimo ova godina važna za buduće investicije, da je ova godina kad nije dobro da delimo neku sitnu zaradu, nego da sačekamo da od tih akcija imamo neku veću korist. Kako to funkcioniš u praksi? Pa da vam kažem nešto, u jednoj situaciji gde zaista imamo ozbiljne investitore, oni jedan takav izveštaj apsolutno razumeju. Dakle, nije posebno teško predočiti vlasnicima kompanije kakva je perspektiva, dati nekakve predloge u kom pravcu treba ići, u šta treba investirati, jel tako, u cilju povećanja nekog profita u budućnosti. Na kraju krajeva, kako ubediti? Pa cifre ne lažu. Na kraju krajeva svi imaju i finansijske pokazatelje, imaju izveštaje revizora, pa onda kada vidite brojeve, onda vam je jasno u kom se pravcu krećete. Tako da sa te strane tu nema mnogo problema. Da, to buduće poslovanje se ipak sve nekako svodi na neke projekcije koje mogu, a ne moraju da se dese. I u slučaju da direktor i upravni odbor imaju ideju da društvo vode u pravcu daljeg razvoja i podizanja nivoa vrednosti samih akcija, a skupština ne, zanimaju me te granične situacije. Ne one situacije kada sve funkcioniše onako po planu i bez ikakvih problema. Pa da vam kažem nešto, neku odluku mora doneti. Odluka će biti ili ovakva ili onakva. Ko je donosi? Donosi skupština akcionara, apsolutno. Znači, ipak je finalna odluka u rukama akcionara. Tako je. Hteo bih samo da se vratim na pitanje koje ste postavili vezano za dobit. Odluku o podeli dividende donosi skupština akcionara. Da li će ju uopšte deliti, iako je deli, kolika će ta dividenda biti? Čest slučaj kod akcionarskih društava jeste da se deo dobiti podeli akcionarima kroz dividende, a deo dobiti ide u reinvestiranje, tako ulaže se u nove programe, nove proizvode, šta god to bilo u zavisnosti od delatnosti kojom se kompanija bavi. Dakle, skupština akcionara je apsolutno tu se pita i tu na to pitanje manjinski akcionari ne mogu uticati. Apsolutno ne mogu uticati. A sve sam vas ovo pitala zbog njih. Sva ova pitanja su vodila u pravcu, svi znamo za zakon o podeli besplatnih akcija i znamo da se jedan deo naših građana našao baš u ulozi tih akcionara. I sve sam vas ovo pitala upravo iz tog razloga da dođemo do tog momenta. Jer prošli put smo imali uključenja gde ljudi kažu da su akcionari u nekom javnom preduzeću i da apsolutno nikakav uticaj nemaju na ono šta se u istom dešava. Da li će biti podela dobiti, da li neće, da li će se ići u reinvestiranje. Sve sam vas ovo pitala iz tog razloga. Akcionari mogu imati uticaj na skupštini akcionara srazmerno njihovoj snazi, odnosno srazmerno visini kapitala koju posjeduju. Tako je. Ima neka granična vrednost, neki donji limit. Pa ne postoji donji limit. Pređemo taj neki cenzus. Recimo, ako imate ovih 5 akcija Naftne industrije Srbije koje su došle kroz besplatnu podelu, kroz taj famozni zakon, vi ste vlasnik 0,1301. Dakle, imate 0, zarez, pa onda 13,01% kapitala. Da, zvuči vrlo zanemarljivo, da. I više od toga. Da, e sad u nekom trenutku kada bi nekim čudom... Srazmerno tome i uticaj na skupštini. Jasno, da, to baš i nije neki uticaj. Ali kada bi se sada nekim čudom ipak oni našli način da udruže, kroz udruženje ili na bilo koji drugi način, koliko oni to kad grupišu
imaju pravo glasa, bilo kakvog uticaja, ali postoji neka granična vrednost ili kako to funkcioniš? Pa evo ima već, pa ja mislim da ima već 3 godine kako se trguje akcijama, na primjer NIS-a na Beogradskoj berzi, tako da se tu možda malo i promenila vlasnička struktura, ali ne u tom obimu, pošto je 5 miliona, bezmalo 5 miliona naših građana dobilo te besplatne akcije. Ni krivi, ni dužni, ali su ih dobili. Verujem da sigurno imamo barem 4.700.000 ljudi koji su u posjedu tih akcija, vjerovatno su na to već i zaboravili. Kad bismo sve njih sabrali sa penzionerima koji su dobijali nešto veći deo kolača i zaposlenima iz NIS-a, došli bismo do cifre od blizu 20%. U momentu kad je taj kapital podeljen, to je bilo 20%, sad je to možda nešto malo manje zanemarljivo. Grupisano je značilo nešto, a ovako razgrupisano vrlo malo. Imamo i prvo gledaoca na vezi. Halo. Halo, dobar dan. Dobro večer. Htjela bih da pitam u vezi firme, naša firma je otišla u stečaj. Radnici su imali 49%, direktor 51%, državna firma. Ja sam bila u tom upravnom odboru, nažalost borili smo se, ništa nismo mogli da uradimo i firma je prodata, ali imamo, svaki radnik ima u trgovinskom sudu napismeno. Nismo dobili 8 plata i nismo isplaćeni, prodata je firma, ništa nismo dobili, stranci, nažalost. I te akcije, znači radnici smo imali 49%. Da li imamo neke šanse da nešto uradimo zato što je firma prodata? Aleksandra, imate neko pitanje? Ostanite, molim vas, na vezi, advokat ima još pitanje. Dok je gledateljka na vezi, evo sad ja mogu da zamolim da ostavi svoj kontakt telefon. U svakom slučaju režija ima moj kontakt telefon. Ja bih morao da znam o kom privrednom društvu se radi i šta se desilo u tom stečajnom postupku. To je firma bila proizvodnja i trgovina sport. U svakom slučaju nemam nikakvih saznanja u vezi sa sportom u stečaju, šta se desilo posle toga. Ja vam mogu dati načelan odgovor kakva je zakonska regulativa po tom pitanju, a vi ostavite vaše podatke pa ćemo se čuti naknadno. Ja mislim da je ovo dobar plan, da kažemo u načelu šta su otprilike neki pravci u kojima se ovakve situacije kreću, a da gospođa ostavi kontakt telefon za konkretne podatke vezane baš za ovo privredno društvo. Moram da primetim jednu, da kažem, grešku koja je onako duboko ukorenjena u našoj svesti, a to je, gledateljka je navela da se radi o društvenom preduzeću gde je 51% vlasnik direktor, a 49% radnici. Teško se oslobađamo tih navika, teško se privatna imovina, teško se privatan kapital prima u našoj svesti. Dakle, nemoguće je da je firma društvena, a da je direktor vlasnik 51%, a radnici 49%. Dakle, to je privatizovana firma, to je bila privatna firma, a ne državna. Šta se desilo? Firma je otišla u stečaj, verovatno su ispunjeni nekakvi stečajni razlozi. Ono što ja mogu da kažem, vezano za akcionarsko društvo, kada ode u stečaj, kao i sa svakim drugim pravnim licem, upravljanje društvom preuzima stečajni upravnik, dakle više ne postoji ni direktor, niti organi uprave i tako dalje zaposleni, već ukoliko ima potrebe stečajni zadrži neki deo ili uglavnom ne zadrži, nema tu više nikakvog smisla držati ljude. Redovi namirenja, postoji određeni redosled namirenja, na kraju se to najčešće završi nekim bankrotstvom i poverioci najčešće ostanu kratkih rukava, a pogotovo vlasnici. Uh-huh. Dakle, ukoliko imamo akcionarsko društvo koje je u stečaju, akcionari jesu vlasnici tog kapitala, ali oni mogu očekivati nešto tek ukoliko imovina nakon okončanja stečajnog postupka prevazilazi sve troškove i budu namireni svi poverioci. Ali ovo je jedna vrlo interesantna situacija. Ovdje su nama, da za trenutak zanemarimo da su radnici bili akcionari sa 49%, nego da se pozabavimo njima kao klasičnim poveriocima tog privrednog društva u stečaju s obzirom da im se duguje 8 plata. Pretpostavljam da oni prvo pretenduju kao poverioci da budu isplaćeni kad dođe njihov naplatni red,
A onda ako nakon svega toga nešto proistekne ili jedno isključuje drugo? Da vam kažem nešto, ja sad ne bih da nagađamo pa da govorimo o stvarima kojima zaista ne znamo mnogo. Moramo vidjeti šta se tu dešava. Na kraju krajeva pitanje je da li su prijavljena potraživanja. Jesu, u Trgovinskom sudu, ja čula, sad u Privrednom. Šta god to značilo. Da, evo, ja vidjet ćemo, gledateljka neka se javi ponovo, ja prejudiciram da su prijavljena. Pa ćemo vidjeti. Da, dobro. Ljubazno od vas što želite i posle emisije da se bavite našim gledalcima. Čini mi se da to ima dobar uticaj na naše gledalce jer oni uredno zovu i dalje. Halo. Halo. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Pozdravljam vas, a naravno voditeljku, zato što stvarno ovaj posao, pošto sam više puta javljao se, stvarno odlično radite svoj posao. Veliko vam hvala. Radili smo ja i žena u Lasi i imali smo 2000 akcija. Kao što poznato je javnosti šta je Sorović radio sa nama, tu je agenciju njegovu ugasio, prebacio. Kad je prebacio to, on je nama smanjio sa 2000 na 200 akcija. A svi su rukovodioci, što je Lasa u sistemu, svi su rukovodioci koliko su imali akcija, nisu nama se smanjili bez ikakvog rešenja, bez skupštine, zato što smo imali predstavnika tamo i jednostavno je prebacio u drugu agenciju i da smo mi oštećeni, jer 2000 akcija po 400 dinara, a sad je 200 akcija po 400 normalno manje. Pošto je on smaknut i bio i uhapšen i to sve, i mi imamo akcije overene u sudu, platili smo te akcije, ima naš još neisplaćeni 1800, imali mi pravo na tužbu to, pošto nije nas obavestio, nije ništa. Tako da skupštinu imala je skupština, ali niko nije obavestio, ni naši predstavnici nisu bili kod njega. Nije održana skupština sa našim predstavnicima. Šta je, možemo li mi da tužimo, pošto imamo overene ugovore. On je prebacio sad, pošto smo oduzeli njegovu tu agenciju za pritisak, što je radila te akcije, sad je premešteno na drugu i ja sam tek skoro dobio da mi je akcije smanjene sa 1000, pošto ja i žena imamo, da sam oštećen. Znači, imamo li pravo da tužimo, i pošto imamo overen ugovor u sudu i platili smo. Kaka su sada moja prava? Hvala lepo. Hvala vama na uključenju. Evo, saslušajte našeg advokata. Kako dođe sa 2000 na 200? Je li to se neko dokapitalizuje, on poraste pa se ostali smanje? Ja ću najprej da posavetujem našeg gledalca da se javi ponovo i da u režiji ostavi broj telefona ili neka uzme moj kontakt telefon, jer ako budemo raspravljali sad u Lasti, verovatno do pola noći nećemo završiti. Što je Lasta toliko složena ili ne, interesantna? Šta od teba? Lasta nije toliko složena koliko je nejasno sve ovo što je naš gledalac nama ispričao. Kako je od 4000 spalo na 400, a sa 400 na 40. Ne znamo da li se govori o tržišnoj vrednosti, o broju akcija. A 400 je ostalo i jedno i drugo. Mislim da bi bilo zaista smisleno i celishodno da se čujemo naknadno. Posebno bih apelovao na naše gledaoca, ukoliko ima kolega koji su zajedno sa njim akcionari, a pretpostavljam da ih ima dosta, da eventualno pokušamo nekim zajedničkim naporom da dođemo do nekog rešenja za njih, naravno pod uslovom da na to imaju pravo po zakonu. Tužiti se može sve i svašta, naravno, opet po određenim pravilima. A ishodovati uspešan i skoru postupku? Odluke Skupštine, rokovi za podizanje tužbe za poništa je odluka Skupštine. Koliko sam shvatio, i Skupština je donosila neke odluke o kojima oni nisu bili obavešteni. Tu su kratki rokovi za podizanje tužbe, tu su rokovi 3 meseca, tako da, naravno, svaki sistem traži pravnu izvesnost, pa ne možete za 5 godina tužiti nešto što je Skupština donosila odluke. Da, to bi već bila pravna nesigurnost. Tako je, onda ne bismo mogli da funkcionišemo kao normalno društvo i kao normalna država. U svakom slučaju, mora da se vidi zaista, ovo su dosta onako egzaktne stvari.
prava akcionara su na prilično jasan način definisana. Nema tu mnogo nejasnih stvari. Ona su prilično detaljno, prilično jasno definisana, samo treba pratiti i reagovati blagovremeno. Jasno. Imamo sljedeći gledalac. Halo. Halo. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Ovdje predsjednik malih akcionara Beogradske konfekcije Beko. Ja bih imao samo jedno pitanje za gospodina. Beogradska konfekcija Beko izmirila 100% sve svoje poverioce. Nama uporno sudije iz Privnog suda i Privnog apelacionog suda tvrde da po rešenju o bankrotu moraju unovčiti svu preostalu imovinu, što mi smatramo da je neosnovano. Pa molim odgovor. Hvala vam puno na uključenju. Znači, pitanje glasi kad ostane imovina i nakon isplate svih poverioca, ali se mora unovčiti ili se eventualno može ustupiti u takvom naturalnom obliku? Vidite ovako, ajte, u tom obliku se ne može ustupiti jer to bi onda značilo vi ćete dobiti jednu stvar, a ja ću dobiti drugu, je li tako? Vi ćete dobiti, ne znam, možda stan u centru, ja ću dobiti stan u Železniku, pa ja neću biti srećan zbog toga. Znači, svakako je ideja da do kraja to ide civilna deoba, znači da se sve proda, da se sve pretvori u novac, kraju, pa se podele i vrednost. Na kraju se imovina mora unovčiti i ukoliko su se svi namirili, kao što nas gledalac kaže, ukoliko su se namirili troškovi postupka, ukoliko su se namirili poverioci, onda akcionari imaju srazmerno na deo te unovčene imovine, je li tako? Na taj, da kažemo, likvidacioni ostatak, ono što ostane posle stečaja, posle namirenja poverilaca. Verovatno je pitanje bilo usmereno u pravcu zašto mi ne bismo sad kad je završen stečaj ponovo bili akcionarsko društvo zato što nam je ostalo još imovine. Pa prosto akcionarsko društvo je bankrotiralo. Nisam detaljno upućen u situaciju oko Beka. Dakle, ukoliko nije usvojen plan reorganizacije, kada društvo izlazi iz stečajnog postupka i nastavlja da živi, sljedeća alternativa jeste bankrotstvo. Kada društvo prestaje da postoji i kada imovina društva ide na unovčenje. Iz te imovine se namiruju poverioci. Srećom ako nešto preostane, to ide akcionarima. Pomenuli ste nešto malo pre o čemu sam htjela da vas pitam, pa su nam se gledaoci počeli da uključuju. Rekli ste prinudna prodaja, mislim da je tako termin iskorišćen. To naravno nije prinudna prodaja na koju mi onako pomislimo na prvi pogled, ili jeste? Šta je prinudna prodaja kada su akcionari? Nisam siguran baš na što ste pomislili, ali moguće je da jeste. Jeste, moguće je da jeste baš prinudna prodaja i prinudni otkup. Ukoliko imamo vlasnika, većinskog vlasnika koji posjeduje 90 ili više od 90% kapitala, on može imati interes i ima zakonski osnov, ima zakonsko pravo da po zakonom definisanim uslovima prinudno otkupi akcije od preostalih akcionara. Znači, dobro sam razumjela, to je bez volje. Bez njihovog voljnog momenta oni to moraju. Tako je. E, kako se onda tu ugovara cena? Kad već nekog prinuđujete, da ne kažem terate? U toj situaciji pravila su potpuno jasna, cena se ne ugovara, cena nije slobodna, cena je definisana zakonom, pa može se definisati ukoliko postoji tržišna vrednost nekog akcionarskog društva, odnosno ukoliko postoji tržišna vrednost akcija, to znači ukoliko se akcijama aktivno trguje na Beogradskoj berzi, pa onda u nekom šestomesečnom periodu ostvarite određeni procenat trgovanja od ukupnog broja akcija, 0,5% od ukupno emitovanih akcija, pa onda u okviru tih šest mjeseci, barem u tri mjeseca mora biti trgovano 0,03% kapitala. Vi tada imate tržišnu cenu. Tržišna cena predstavlja prosječnu ponderisanu vrednost. Odnosno, da pojednostavim, to je neka prosječna cena kojom se trgovalo tim akcijama u tom periodu. Dakle, po toj tržišnoj vrednosti, što je potpuno u redu, ako imate tržište, onda znate koliko nešto vredi. Ukoliko nemate tržište, što je čest slučaj na našem tržištu, onda se primenjuju druge metode. Onda imamo procenjenu vrednost, gdje se može gledati knjigovodstvena vrednost, procena po fer vrednosti itd. Uglavnom,
To rade naravno licencirani stručnjaci, revizori, koji u odsustvu tog parametra tržišne vrednosti procenjuje koja je to vrednost po akciji. Tako je, koja je to adekvatna vrednost. Dakle, može biti knjigovodstvena, može biti procenjena nekom drugom metodom. Ali, samo da nam gledalac ne zameri, dužan sam da dopunim odgovor na ovo pitanje. Ovo pravo na prinudni otkup nije, da kažem, usamljeno. Ovaj institut je dvosmeran. Isto tako, akcionari koji imaju manje od 10% kapitala, ukoliko imate većinskog vlasnika koji ima preko 90 ili više posto kapitala, isto tako vi možete zahtevati od njega da on od vas... Faktički njega naterati da kupi. Odlično, ovo mi zvuči vrlo fair. Kao što on može otkupiti vaše akcije, isto tako vi možete naterati njega da otkupi vaše akcije, jer kao mali nemate interes da budete tu, odnosno u obrnutoj situaciji on kao veliki nema interes da mu... Ajde, uslovno rečeno, smetate, znači neće da pravite gužu, hoće svojom kompanijom da upravlja bez vas. Dakle, to je dvosmerno i može se praviti i prinudni otkup i prinudna prodaja. Kada manjinski akcionar zahteva da većinski otkupi njegove akcije, primenjuju se ista pravila koja se tiču visine vrednosti, odnosno utvrđivanje cene otkupa akcija. Hvala. Imamo sljedeći gledalac. Halo. Halo, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Teo sam jedno kratko pitanje da pitam, Miloš Gajević iz Beograda. Izvolite. Ja imam neke akcije Gumoplastike Inđija, međutim ona je u stečaju, ne znam već šta je, da li u likvidaciji stečaju i nemam uopšte informacije šta se dešava sa stečajem, niti mogu da dođem do telefona nekog, niti gde to može na kom sajtu da se nađe i da se vidi šta se dešava sa akcijama takvih preduzeća. Hvala vam puno na uključenju. Sjajno pitanje. Evo, ovo bih i ja volila da sam vas pitala. Evo, gledalac me preduhitrio. Imamo takvu situaciju bez ulaženja u konkretno o kom se društvu radi, gde možemo da se informišemo. Jel postoje neki sajtovi ili recimo neki registratori koji vode evidencije o takvim društvima? Takve informacije su apsolutno dostupne. Najprije moram da kažem da ukoliko je društvo koje je bilo listirano na Beogradskoj berzi, ukoliko se na takvim društvom otvori postupak stečaja, ono se skida sa listinga berze, a neke osnovne informacije o stečaju možete pratiti i preko sajta Agencije za privredne registre, gde imate sve značajne i sve bitne odluke, gde možete vidjeti kada je otvoren stečaj i ko je stečajni upravnik i tako dalje. Na osnovu toga može se izvršiti da kažem uvid i da se napravi neki uvid u to šta se dešava. A onda je sljedeći korak, ako već se utvrdi ko je stečajni upravnik, da se možda kontaktira Agencija za licenciranje stečajnih upravnika, pa dođe do kontakt telefona stečajnog upravnika i eto već smo... Ma naravno, nije to nikakav problem doći do stečajnog upravnika. Sad moram da se osvrnem i na ovo pitanje gledaoca. Ajde da malo stvarno pomognemo i u toj edukaciji. Velika je razlika između stečaja i likvidacije. Likvidaciju sprovodite nad privrednim društvom kada imate dovoljno novca da namirite sve poverioce. Dobrovoljno. Tako je. Vi gasite privredno društvo, namirite sve poverioce i ono što ostane ide vlasnicima. Kod stečaja je to drugačije. Tu nema novca za namirenje poverilaca, pa onda ide ili plan reorganizacije, gde ide neko umanjenje tih obaveza, odložen period izmirenja i tako dalje, ili ide bankrotstvo. Šta sa tim akcijama? Sa tim akcijama ništa, ukoliko ostane nešto od imovine nakon namirenja svih poverilaca i svih troškova, naravno to ide akcionarima s razmernom učešću u vlasničkoj strukturi. Imamo sljedeći gledalac. Halo. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Pozdrav vama i vašem gostu i bit ću kratak. Imao sam dve vrste akcija. Jedne dobijene besplatne, koje sam prodao prinudnim putem, već go zna, i druge koje sam kupio za keš, gde mi je bivša firma ponudila da ih otkupi, ja sam to odbio i evo par godina takav je status quo, niko ništa ne rešava. Da li sam obavezan da prodam te akcije za koje sam dao gotove pare ili nisam? Hvala, najveće, prijatno. Ostanite, trebate nam još malo, naš advokat ima pitanje za vas. Ostanite na vezi. Recite mi da li se radi o akcijama iste kompanije, isti emitenti u pitanju. Trgovinska firma je u pitanju.
Oni su zahtevali od vas... Da, dobio sam pismenu ponudu da prodam i te druge gotovinski kupljene za keš akcije. Ja sam to odbio, ali nisam odgovorio ništa. I evo par godina ništa se ne dešava. U smislu zakonskih propisa koji se odnose na raspolaganje akcijama nema nikakve razlike da li su to akcije dobijene besplatnom podelom ili ste ih kupili na Beogradskoj berzi. Ako sam dobro shvatio naše gledaoca, bila je ponuda za preuzimanje akcija saglasno zakonu o preuzimanju akcionarskih društava. Ko je dao ponudu, već to mi nije jasno, mislim da nije ni bilo rečeno. Moguće je da je bila i ponuda za sticanje sopstvenih akcija. Bojim se da ne iskomplikujemo mnogo čitavu priču, ali akcionarsko društvo može steći određene akcije u određenom obimu, kad za to ima naravno interes, može ponuditi svojim akcionarima da samom društvu, jel tako, ponude, prodaju zapravo njegove akcije. Te akcije se moraju... Pardon, društvo mora otuđiti te akcije u određenom vremenskom periodu, čini mi se da je to godinu dana, ili ih mora poništiti, dakle mora izvršiti umanjenje osnovnog kapitala poništajem tako stečenih akcija. Dakle, ponuda za preuzimanje akcija nije obavezujuća za akcionara. Ukoliko neko uputi vama ponudu za preuzimanje, to znači da vam je uputio ponudu da mu prodate akcije po određenim uslovima, odnosno po određenoj ceni. Fakat, to je... I vi to ne prihvatite i nikom ništa. Glavni osnovni uslov, je li tako, da li vi hoćete prodati ili ne želite, a to je po kojoj ceni vam je ponuđeno to. U toj situaciji vi niste obavezni da prodate ukoliko ne želite, ne odgovorite na tu ponudu i vi ostajete, tako je, vi ostajete vlasnik. Dakle, to je jedan institut koji se bitno razlikuje od ovoga o čemu smo malo pregovorili, a to je prinudni otkup i prinudna prodaja akcija. Prinudni otkup i prinudna prodaja, to je kada većinski vlasnik, odnosno manjinski akcionar, jedan drugog prinude da se to otkupi, odnosno da se to, da se, jel tako, da se te akcije prodaju. Ponuda za preuzimanje akcije je nešto potpuno drugo. Tu imate ponuđača, imate ciljno društvo, kompaniju koja je izdala te akcije. Dakle, ponuđač dođe i kaže, da malo to plastično objasnimo, ja hoću da otkupim vaše akcije po toj i toj ceni. I uputi takvu jednu ponudu svim akcionarima pod jednakim uslovima. To je jako važno reći. Da je svima pod jednakim uslovima. Tako je. Svima pod jednakim uslovima, kada je u pitanju dobrovoljna ponuda za preuzimanje, onda takva jedna ponuda može biti ograničena u delu koji se odnosi na obim sticanja. Jel tako? Dakle, on može da kaže hoću da otkupim 15% akcija. Možemo odgovoriti veći broj akcionara. Mm-hmm. Možemo se javiti 30% kapitala koji... Kako će on selektovati onda? Srazmerno se umanjuje svima. Aha, jasno. Dakle, neće neko prodati sve, a neko neće prodati ništa. Nego će ništa. Svi prodati po deo, a u ukupnom zbiru to će činiti tih željenih 15%. Tako je, ukupno će on otkupiti 15%, a svi srazmerno... Ali od svakog po malo. Tako je. Hvala. Dobro veče. Izvolite. Zovem iz Kruševca. Izvolite. Radio sam u Jukomer trgovini. Zadnjih 3 godina sam bio na bolovanju. Nisam dobio akcije, 94 akcije imam. Nisam dobio otpremninu, nije mi povezano 25 meseci radnog staža i nije mi isplaćeno bolovanje 25 meseci. Firma je otišla u stečaj, potom u bankrot i sve slobodni objekti što su bili su prodati. Radnicima još dinar jedan nije ime bilo koje svrhe isplaćene. Ostao je samo krug i jedna prodavnica, ali su pod teretom hipoteke. Šta mogu kao bivši radnik da uradim po tom pitanju? Hvala vam na pozivu. Izvolite. Koliko je meni poznato, okončen je postupak stečaja nad Jukomers trgovinom iz Kruševca. Isto tako, koliko mi je poznato, vlasnik Jukomerca je... na izdržavanju, ukoliko već nije izdržao zatvorsku kaznu. U tom smislu bojim se da su prava naše gledaoca na, ako ništa drugo, na dugom štapu. Mislim da ne mogu da dam bilo kakvu pozitivnu ocenu što se tiče toga, budući da sticajem okolnosti znam kakva je situacija oko e-commerce trgovine, da su
dugovi daleko nadmašili vrednost imovine. Pa da, evo, gledalci je rekao da i ovo što je ostalo je pod hipotekom. Naravno, pa naravno. Naravno, to su bila neka druga vremena, neke druge godine kada je možda malo bilo sve to preduvano i naduvano, kada su se mnogo lako davali krediti, kad su procene vrednosti nekretnina i cene vrednosti nekretnina zaista bile na višem nivou. Sad je tu situacija potpuno drugačija i naravno da poverioci koji imaju obezbeđeno potraživanje imaju prioritet i prvenstvo u naplati. Jasno. Imamo sljedeći gledalac. Ili nemamo? Nemamo, dobro. Halo? Nema. Vi ste poželjeli večeras da nam pričate o još nekim pravima vezane za male akcionare, međutim zbog uključenja i pitanja koje sam ja nekako ad hoc postavljala jer sam žela da na njih dobijem odgovor, nisam vam dala priliku. Šta je to što mislite da bi još bilo dobro da kažemo našim gledaocima? Pa dosta je to široka tema. Sad možemo pričati još o ponudi za preuzimanje, možemo pričati o raspolaganju imovinom velike vrednosti. To mi zvuči vrlo interesantno. O pravima nesaglasnih akcionara. Dakle, ne govorimo, naravno govorimo o pravima manjinskih, ali govorimo o pravima nesaglasnih akcionara. Koja su to prava i u kojim situacijama oni mogu iskazati svoju nesaglasnost. Nesaglasnost, da. U kojim situacijama iskazati nesaglasnost i pod kojim uslovima prodati svoje akcije kao nesaglasni akcionari. Hoćemo. Jel možemo da uključimo gledalce? Možemo, apsolutno. Halo. Dobro večer. Htjela bih da pitam, radnici JAT-a nisu dobili akcije. JAT je prodat kao što je poznato, a radnici su dobili potvrde od Agencije za privatizaciju 2008. da smo registrovani u toj agenciji, jel? Ali ništa nismo dobili što se tiče akcije, niti novac. Šta mislite kako su naše prava? Jel imate neko potpitanje? Prvo bih ja morao da se informišem da bih mogao da dam nekakav kvalitetan odgovor na ovo pitanje, pa neka to isto tako ostane za neki budući period, neka se gledateljka javi. Fakat jeste da u vlasničkoj strukturi je Republika Srbija i Etihad, kako god, jel? To je ova naša kompanija Air Srbija, da tu nema malih akcionara. Dakle, tu je priča što se tiče vlasničke strukture zatvorena, završena. Sasvim sam siguran da će ljudi koji su zaposleni ili su bili zaposleni, odnosno su penzioneri iz JAT-a, da će im biti omogućeno da steknu nekakve akcije u nekakvim društvima, naravno pod uslovom da nisu upisali akcije po zakonu o besplatnoj podeli akcija. Mislim da bi to bila velika greška ukoliko je neko od njih to učinio. Postoji i društvo JAT Tehnika, postoje tu još neka društva gdje čini mi se da bi oni mogli biti obuhvaćeni i da će možda biti prilike da upišu deo kapitala u nekom, ajde da kažemo, nekako povezanih društava ili nekada povezanih društava iz tog, da kažemo, aviosektora. Ali da gospođa može da pozove, naravno, da ostavi svoj kontakt telefon. Apsolutno. Kod vas najviše cenim tu želju da stvarno se uključite u svako pitanje i da date što kvalitetnije odgovori. To svaki put radite, uvek želite da odvojite vreme i nakon emisije i hvala vam na tome. A sada konačno da vam dam priliku da kažete, evo recimo upravo raspolaganje imovinom veće vrednosti, čini mi se da o tome nismo apsolutno ni malo govorili. Raspolaganje imovinom velike vrednosti je onako vrlo interesantno i vrlo značajno pitanje. Tu pozivam na naše manjinske akcionare, pozivam na budnost i pozivam na oprez. Često to raspolaganje imovinom velike vrednosti ostane neprimećeno, bude negde zaboravljeno, da tako kažem, kao slučajno. Ne bude prikazano, možda čak nekad i ne bude doneta odluka Skupštine, sad ne želim da govorimo o krivično-pravnoj odgovornosti i tako dalje. Ajme da se vratimo sada na početak i da kažemo šta je to raspolaganje imovinom velike vrednosti. Raspolaganje imovinom velike vrednosti predstavlja raspolaganje imovinom akcionarskog društva čija tržišna vrednost predstavlja najmanje 30% knjigovodstvene vrednosti.
Dakle, ukoliko prodajete neku nekretninu čija je tržišna vrednost preko 30% knjigovodstvene vrednosti... To je imovina velike vrednosti. Tako je, to se smatra imovinom velike vrednosti. I u to spadaju i pokretne i nepokretne stvari. Sve što ima tu vrednost o kojoj vi sada govorite. Tu spada sve ono što opterećuje imovinu akcionarskog društva. Tu spada otuđenje nepokretnosti, pokretnih stvari. Naravno, mora se ispuniti taj kriterijum, a to je visina vrednosti imovine kojom se raspolaže. Mogu se otuđiti nekakva prava, mogu se praviti kreditna zaduženja, mogu se davati pozajmice. Dakle, bilo šta, bilo kakvo raspolaganje... Čije je protivrednost ova koja govori. Tako je, koje opterećuje društvo, vam daje pravo da budete nesaglasni sa jednom takvom odlukom Skupštine i da po kriterijumima o kojima smo malo pregovorili, a to je tržišna vrednost, odnosno knjigovodstvena, odnosno procenjena vrednost akcija, zahtevate isplatu od strane samog društva. Dakle, niste ni u kakvom odnosu sa većinskim akcionarom, nego jednostavno zahtevate od društva da budete isplaćeni kao nesaglasni akcionar. Što nas vodi kod tih nesaglasnih akcionara koje ste pominjali malo pre? Ima li još nešto što oni kao takvi mogu da preduzmu, osim kada je u pitanju ovo raspolaganje imovinom velike vrednosti? Da, postoji. Zakon definiše i druga pitanja o kojima Skupština može odlučivati. Pa, jel tako, mogu se javiti nesaglasni akcionari ukoliko se menja rok trajanja društva, ukoliko dolazi do statusnih promjena, ukoliko dolazi do promjene pravne forme. Dakle, ukoliko neko pretvara, menja pravnu formu iz akcionarskog društva u društvo sa ograničenom odgovornošću, apsolutno se možete pojaviti kao nesaglasan akcionar. Uslovno rečeno pojaviti. Zapravo se ne morate pojaviti na Skupštini akcionara. Jedini uslov je da ne glasate za na Skupštini akcionara, jer ne možete biti nesaglasni ako ste za nešto glasali. Slažem. Možete biti na Skupštini pa glasati protiv ili biti se ne uzdržan. Morate... Ili se ne morate uopšte pojaviti na toj skupštini, ali tu postoji kraći vremenski period, postoji rok od, mislim, 15 dana gde se morate prijaviti da želite da koristite prava kao nesaglasni akcionar. Dakle, zakon je tu dosta dobro zaštitio prava manjinskih ulagača u smislu da je onaj ko saziva skupštinu, dakle, upravni odbor, odnosno odbor direktora, u obavezi da pošalje vama obaveštenje da možete da se javite kao nesaglasan akcionar, odnosno da se glasa o pitanju koje vama daje pravo da budete nesaglasni. I uz to je dužan da vam pošalje jedan obrazac, jedan formular gdje ćete popuniti podatke i gdje ćete se praktično izjasniti. U tom određenom roku izjasniti da želite da koristite svoje pravo da budete nesaglasni. Tako je. Nesaglasan akcionar možete da budete, na primjer, i ukoliko se vama ograničavaju nekakva prava. Pa recimo, sutra može akcionarsko društvo da donese odluku kojom se obične akcije pretvaraju u akcije nekakve druge klase. Te druge klase, obična akcija podrazumeva nekakva osnovna prava, a to je čuvena dividenda, pravo na dividendu, pravo da se glasa na skupštini akcionara, pravo na isplatu, je li tako, likvidacionog viška, pravo raspolaganja i tako dalje. To je neki osnovni korpus prava. A druga klasa bi bila nešto uže od toga. Nekakve druge klase akcija, na primjer, ne moraju imati pravo glasa na skupštini akcionara. Dakle, one mogu imati pravo na dividendu, ali ne mogu glasati na skupštini akcionara. Može doći do takvih pomeranja, može doći do donošenja takvih odluka. Ukoliko se vama prava umanjuju, onda naravno opet možete biti nesaglasni. Po svim tim pitanjima treba biti budan, treba držati oči otvorene, ali mislim da je onako prioritet u ovoj priči oko nesaglasnih akcionara raspolaganje imovinom velike vrednosti. Slažem se. Imali smo nekog na vezi, mislim da se veza prekinula. Halo ili nije? Dobroveče. Halo. Mislim da se ne čujemo. Dobro. Evo, ja bih samo dodao da, dakle, mislim, tu se priča ne završava. Pokušavamo malo da pojmovno obrazložimo ovdje neke stvari, da se načelno malo bolje upoznamo. Naravno da sva ova prava o kojima govorimo
uživaju sudsku zaštitu. Dakle, ukoliko... Da, bitna stvar koju čini mi se nismo pomenuli cijelo večer. Tako je, ukoliko na primjera radi društvo ne ispoštuje ove odredbe zakona, dakle, zakon jeste obavezujući, ali to ne znači da će neko ispoštovati te odredbe, pa neko može kalkulisati, jer tako, i sa nekim odlaganjem svoje obaveze neko može kalkulisati i da će platiti kaznu za privredni prestup ili prekršaja da neće ispuniti svoju zakonsku obavezu. Dakle, znate, postoje neki ljudi koji zakon čitaju od pozadi, gde su one kaznene odredbe. Pa onda kaže, aha, dobro, da pogledamo pozadi šta piše, pa dobro, to nije strašna kazna, ja ću to da platim, ali ja ovo neću da ispunim tu obavezu. Šta me briga, mogu da platim i 10 puta, meni se opet isplati da... A ima li razlike u visini kazne s obzirom na to da se recimo u nekim situacijama nedvosmisleno može utvrditi da su stvari određene sa ozbiljnom dozom umišljaja i željom da se određene stvari ne poštuju, recimo u odnosu na one situacije kada se očigledno radi o nekoj omašci, možda nepoznavanju materije. Ste sretali to u praksi? Znate šta, da vam kažem nešto. Pretpostavljam da su situacije različite. Akcionarsko društvo je zaista ozbiljna pojava i neznanje inače u životu ne opravdava, pogotovo u pravu znanje ne opravdava, a pogotovo u takvim stvarima zaista jednostavno elementarna korporativna kultura ne dozvoljava da nešto ne znate. Da se pozovete na pravnu zabludu, jasno. Tako je. Jednostavno, hoću da kažem da i zaprećene sankcije i zaprećene novčane kazne zaista nisu male, ali se radi o ogromnoj imovini, tako da se i u tom slučaju nekada prekršiocima zakona isplati da, jel tako, i nastavljaju da i dalje krše zakon. U svakom slučaju, mali akcionari uživaju sudsku zaštitu za sva njihova prava koja su povređena, pa tako mogu tužiti i za poništaj odluka Skupštine zbog različitih razloga. Ukoliko primjera radi kod društva koje nema tržišnu vrednost akcija, pa se onda ide na procenu, akcionari koji nisu zadovoljni tom procenom mogu u sudskom postupku tražiti da se izvrši, jel tako, procena vrednosti akcija, odnosno procena vrednosti kapitala, pa u sudskom postupku da se dođe do prave vrednosti. Naravno, ne kažem da će uspjeti, znam da je u nekim slučajevima to uspevalo, da je sud dosuđivao nakon ovih veštačenja i da vrednosti akcija budu po ceni više i da su tako i isplaćene. Dakle, mehanizmi nisu možda baš uvek jednostavni, ali su oni kao takvi propisani i možda i ne mogu biti. Jeste, apsolutno su dostupni i to funkcioniše. Nekada sa više uspeha, nekada sa manje uspeha, ali kada vidim naslove o kojima smo govorili na početku emisije, onda vidim da su zaista ozbiljna dobra zaštićena ovim propisima o kojima govorimo. Sama takva reakcija određenih da, struktura govori, u prilog tome. Govori da je to jedna prilično ozbiljna stvar. Tako da nikako ne treba odustati od borbe, treba biti budan i boriti se za svoja prava. Slažem se. Ja predlažem da sada pogledam u prilog, pošto smo spremili dva priloga koje puštamo tokom ove emisije. I jedan i drugi prilog tiču se naše večerašnje teme i predstavljaju svojevrsni rezime svega ovoga što vi pokušavate da nas naučite i prošli put i sada. Pa eto da vidimo koliko smo usvojili gradivo, da pogledamo prilog. Ajte na večerašnju temu. Akcionari stiču niz prava kupovinom akcija. Osnovni razlozi koji opredeljuju investitora za kupovinu akcije umjesto za neku drugu vrstu finansijske aktive su kontrola, dividende i kapitalna dobit. Kada je reč o kontroli, ona se prvenstveno ostvaruje korišćenjem prava glasa. Naime, glasajući na skupovima akcionara, akcionar imenuje odbor društva, čime direktno utiče na odlučivanje u društvu. Redovne isplate dividendi od ključne su važnosti za portfolio investitore, koji nastoje da akcijama obezbede predvidive prilive gotovine. Konačno, kapitalna dobit se ostvaruje prodajom akcija, odnosno prenosom vlasništva nad akcijama. Zakon razlikuje obične i preferencijalne akcije. Obične akcije svojim imaocima daju pravo učešća i glasanja na skupovima akcionara, pravo na isplatu dividende, pravo učešća u raspodeli likvidacionog ostatka ili stečajne mase.
pravo prečeg upisa običnih akcija i drugih finansijskih instrumenata zamenljivih za obične akcije iz narednih emisija, kao i druga prava predviđena zakonom ili statutom društva. Ovo su standardna prava akcionara. Kada je reč o preferencijalnim akcijama, one mogu dati jedno ili više povlašćenih prava svom imaocu, ali po pravilu ne nose pravo glasa. Povlašćena prava se pre svega odnose na pravo na dividendu, koja se isplaćuju prioritetno unapred utvrđenom novčanom iznosu ili u procentu od nominalne vrednosti preferencijalne akcije, pravo prvenstva naplate iz likvidacionog ostatka ili stečajne mase. I akcionar sa preferencijalnim akcijama ima pravo prečeg sticanja akcija. Naš advokat Aleksandar Stanimirović i ja smo i dalje tu zbog vas. Naša večerašnja tema je, za vas koji ste se možda tek sada uključili, zaštita prava malih akcionara. Stali smo, otprilike smo u posljednjoj četvrtini emisije i sad lagano ulazeći u finiš treba da objasnimo još neke stvari koje nismo stigli tokom emisije. Jedna od tih stvari, gledalac koji nas je zvao je pitao vezano za dobrovoljnu ponudu. I onda ste vi nam objašnjavali da tu može da bude dobrovoljna ponuda ili ponuda koja može da se odbije. Kako ste počeli da nam objasnite? Nisam taj deo još nekako savladala do kraja. Mislim da u konkretnom slučaju gledalac koji se javljao, oni su dobili ponudu za preuzimanje koja mi ne znamo da li je bila dobrovoljna ili je bila obavezujuća. Mm-hmm. Dakle, moramo da pravimo razliku između dobrovoljne ponude za preuzimanje i obavezujuće ponude. Dobrovoljna ponuda za preuzimanje, ona ima, da kažem, mnogo više ima prostora za neko njeno definisanje u smislu, kao što sam pomenuo, obima sticanja i tako dalje. Gde ponuđaš, ona može biti ograničena i neograničena. Neograničena je ukoliko on želi da preuzme čitav kapital, pa ko pristane da proda i sve u redu. Ili ograničena, pa ukoliko se javi više njih, što je čest slučaj da vi želite da kupite 10% kapitala. Primjera radi, imate toliko slobodnih sredstava i vi hoćete da ulažete u tu kompaniju, hoćete da ulazite u kapital, ali više ne možete od toga, pa date ponudu za 10%. Desi se da vam se javi 20%, a onda se svima umanji za 50%. Je li tako? Dakle, prodaju 50% od onoga, 50% od onoga što imaju. Dakle, dobrovoljna ponuda za preuzimanje, to je jedna mnogo lepa stvar, ali ono što je mnogo zanimljivije za naše gledalce, to je obavezujuća ponuda za preuzimanje. Mm-hmm. Obavezujuća ponuda za preuzimanje nastaje onoga trenutka kada neko lice, pravno ili fizičko, bez razlike, dakle nebitno, stekne 25% ili više akcija, koje, odnosno osnovnog kapitala nekog akcionarskog društva. Ukoliko steknete akcije koje čine 25 ili više procenata kapitala društva, vi ulazite u obavezu da svim ostalim akcionarima pod jednakim uslovima uputite ponudu za preuzimanje akcija. Akcija, dobro. Dakle, da, svi od vas moraju dobiti ponudu da vam prodaju te akcije. U stvari, ako oni žele da prodaju, da onda moraju prvo da ponude vama. Ja sam dobro shvatila. Ne. Vi njima nudite da otkupite njihove akcije. I oni ne moraju ili moraju. I tu se priča završava. Dobro. Želi, kad budu želeli, moraju vama. Znači, to je neka otvorena ponuda bez vremenskog ograničenja. Vrlo je vremenski ograničena. A na u određenom periodu? Da, ponuda za preuzimanje, znači, ukoliko se neko bude zainteresovao da to čita, neka otvori zakon o preuzimanju akcionarskih društava. Da ponovim, jel neko će možda želeti da pogleda taj propis. Dakle, zakonom o preuzimanju akcionarskih društava je regulisano preuzimanje društava, odnosno upućivanje ponude za preuzimanje. Rok trajanja ponude je ograničen. A ko određuje koliko će da traje ponuda? Zakon ili određuje ponuđač? Zakon, a u okviru zakonskog roka određuje ponuđač. Jasne. Dakle, ponuda može trajati, čini mi se, od 20 pa do, recimo, 45 dana. Ukoliko imate interes da stičete što više, ukoliko ste dali neograničenu ponudu, onda ćete dati nekakav komforan rok da se može što više akcionara odlučiti, opredeliti itd. I javiti, da. Ukoliko imate obavezu,
da preuzmete, a baš vam se i ne preuzima, onda ćete gledati da to skratite. Što kraći rok, pa, da se što manje njih oglasi doseti, tim povodom. Jel tako, da se što manje njih doseti, ne bi li nekako zakasnili. Dakle, ponuda za preuzimanje je striktno zakonski normirana. Uh-huh. Od načina sticanja same procedure, deponovanja akcija na račun ponuđača, do kliringa, saldiranja novca, trajanja ponude za preuzimanje, odobrenja ponude za preuzimanje. Dakle, sve je iznormirano. Ponuda za preuzimanje nije nešto što vi napišete u slobodnoj formi i onda pošaljete akcionarima. Ponuda za preuzimanje zapravo jeste jedan obrazac koji postoji u skraćenom i u punom obliku. Tu ponudu za preuzimanje odobrava Komisija za hartije od vrednosti. Znači, sadržina je također iznormirana. Naravno. Imamo sljedećeg gledalca na vezi. Ja mislim da se već dva puta uključuje, pa da nas ne čeka. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Veliki pozdrav vam u studiju i posebno gospodinu advokatu. Imala bi jedno kratko pitanje. Akcije Telekoma, to jest dividende Telekoma, su isplaćene u dva navrata u februaru mjesecu akcionarima i s obzirom da je sada april, niko ništa ne pominje. Kao bivši zaposlen imam pravo i na akcije, ali govorim o dividendama. Ne govorim sad trenutno o akcijama, ne znam sad će sa dividendama biti, jer Telekom je trebao da se proda pa je stopiran, ali sad više niko ne pominje ni dividende. Jer ćemo dobiti te dividende, kojim putem, kako su se znati to, s obzirom da je sad april, a to je se davalo u februaru mjesecu. Hvala lijepo, prijatno. Hvala vama. Evo, ako već smo govorili dosta o tim famoznim dividendama. Za našu gledateljku moram reći da dividenda nije nekakva mjesečna prinadležnost koja ide kao nekakvo sledovanje mjesečno. I apsolutno pa je mora bilo da dođe u aprilu, a ne znam zašto ga sada nema ili kad je već bilo u februaru. Uh-huh. Dakle, to nije ni plata ni penzija, mada ni to nije obavezno. Pogotovo ako se nigde ne radi, jel tako? Dividenda, da ponovim još jednom, odluku o isplati dividende donosi skupština uh-huh. akcionara. Dividenda predstavlja nekakvu dobit ili deo dobiti koji se isplaćuje u te svrhe. Znači, dakle, prva je pretpostavka da dobiti ima. Tako je. To je prva pretpostavka. Pod pretpostavkom da je bilo dobiti, druga pretpostavka je da skupština društva želi da isplati dividende u nekom delu od te dobiti, a ne da samo reinvestira ili pokriva neke gubitke. Ali sad sam, znači, samo to onako, ne mora a priori da legne na račun. Apsolutno ne mora. Može dobiti. A kako recimo da gledateljke, pošto pretpostavljam da nije jedina koju ovo interesuje, Telekom po svojoj veličini sigurno sublimiše više ovakvih situacija, kako se oni informišu o tome da li će toga uopšte biti? Evo, vi ste rekli, to ne mora bude februar, ne mora bude ni april, ne mora bude uopšte. Ali kako da znaju da li će toga biti? Evo ovako, vrlo je jednostavan odgovor na to pitanje. Da li će toga biti? Da li će biti isplate dividende? Odlučit će se na skupštini akcionara. Dakle, oni moraju da prate šta će rešiti skupština akcionara. A kako da to saznaju? Tako što će pratiti preko sajta Telekoma, tako što će pratiti preko sajta Agencije za privredne registre, pre svega preko sajta Telekoma i preko sajta Beogradske berze. Dakle, sve informacije koje su od značaja, a tu svakako spadaju odluke skupštine akcionara, moraju biti objavljene na sajtu Beogradske uh-huh. berze ukoliko je kompanija listirana. U ovom trenutku Telekom to nije, sutra će biti. Ali pričali smo i prošli put oko Telekoma. Nalazimo se u jednom vakumu gde se, jel tako, vaga, prikupljene su neke ponude, hoće biti privatizovano, neće biti privatizovano. I u tom međuprostoru prosto se to ulistavanje nije desilo. Jednostavno, pa nije se desilo. Mislim, postoji procedura kako se to sprovodi. Sad, ako mene pitate zašto nije, ne znam da vam odgovorim. Ako me pitate da li je trebalo da bude listirana berzi, jeste trebalo da bude listirana berzi. Na ovaj način su akcionari Telekoma praktično sprečeni da raspolažu svojom imovinom. Zato što zakon ograničava pravo raspolaganje akcijama. Dakle, ne možete trgovati
osim na organizovanom tržištu na Beogradskoj berzi. Da, nema trgovine na crno. Tako. Pa bila bi na crno, postoje neki modaliteti kako se to radi, jel tako? Dobro, mi nećemo o tome na televiziji. Ali vi onda ulazite u neku zonu, nešto što, jel tako, mi nije odavde u skladu ne sa zakonom, ja to ne mogu da preporučim. Slažem se. Sad kad nekako smo ispričali, vi ste nas stvarno i prošli put i sada puno naučili o akcijama, uopšte akcionarskom društvu, načinu na kojem funkcioniše i čini mi se da vezano za to smo rekli sve, osim recimo možda neke finalne poruke tim ljudima koji su kao takvi se našli u situaciji da budu akcionari. Imali smo večera situaciju da gledalac hoće da bude akcionar pa je kupio, kako kaže, za gotovinu. A imamo puno ovih ljudi, rekao ste malo pre, otprilike 4 miliona i 700.000 onih koji su se silom prilike po zakonu našli koje je čudo zadesilo. Jeste, jeste. Evo rekli ste recimo jednu sjajnu, ne sjajnu, nego prosto zapamtila sam tu rečenicu malo pre. Valjda taj neko nije upisao te besplatne akcije jer će ga sada to sprečiti da stekne akcije, recimo JAT smo pominjali. Jeste. Mislim, to je malo situacija u kojoj nije realno da očekujemo da su to ljudi koji upisuju te akcije mogli da znaju. Licitirali s nekim ciframa i da će za te akcije dobijati 1000 evra. Mislim, razlozi zašto su se upisali su mnogostruki. I sad oni snose konsekvence za nešto što im je sugerisano da urade, a sada ne mogu da steknu akcije tamo gde je to čak i moralno i pravno i kako god drugačije bilo realno. Znate šta, vi vašim pitanjem pokušavate da me izmestite na teren politike. Ja bih se nekako više držao prava. A mogao bih i da vam kažem šta mislim sve o tome i ko je za to odgovoran. Tačno je da građani koji su upisali te akcije nekako su na drugoj strani uskraćeni za nekakvu vrednost koju su propustili, ali prosto to je tako. Mm-hmm. Sistem nije možda do kraja pravedan, možda nije ni pravičan, ali je takav kakav jeste, zakon je obavezujući. Ako ste upisali tih 5 akcija NIS-a, onda ne možete upisati sutra u JAT-u, JAT tehnici ili nekoj drugoj kompaniji, ne možete steći. I nema mehanizma kojim to možemo da promenimo. Da sad recimo oni odreknu. Ne može. Oni su to pravo stekli. Jasno. U momentu kad su to pravo stekli, oni su izgubili pravo da po osnovu besplatne podele upisuju akcije u bilo kojoj drugoj kompaniji. Dobro, pokušala sam da nekako to je tako. Dođemo do neke drugačije informacije. Ništa, gledamo posljednji prilog za večeras i onda ulazimo u samo finale i pozdravljamo se. Dosadašnja analiza pravnih propisa u Srbiji je jasno pokazala da je akcionar u Srbiji propisima zaštićen gotovo u istoj meri kao akcionar u Evropskoj uniji. Ako je to tačno, zašto je Srbija na samom dnu lestvice u pogledu zaštite akcionara po izveštaju o konkurentnosti 2011-2012. Svetskog ekonomskog foruma na 140. mesto od 142 zemlje koje su obuhvaćene izveštajem. Na početku smo naglasili da bi akcionar uživao efektivnu zaštitu. Njega mora da štiti pre svega pravno pravilo, ali da samo pravno pravilo nije dovoljno. Važnije od pravnog propisa je efektivna primjena tog propisa u praksi. Primjena pravnog propisa može biti dobrovoljna i prinudna. Da bi oni na koje se pravna norma odnosi nju dobrovoljno primenili, potrebno je da sama pravna norma ima legitimitet, a da bi prinudna primjena bila efikasna, potrebno je da institucija prinude primjene imaju potreban institucionalni kapacitet. Aleksandre, svega par minuta do kraja. Toliko i vremena da, evo, što se tiče ove godine, zaključimo ovu temu. Prošli put smo počeli o pravima malih akcionara. Večeras smo, pričali smo prošli put i uopšte akcionarskom društvu kao takvom. Večeras smo se više bavili pravima, obavezama, mogućnostima, postupcima i svemu onome što u tom smislu možemo da naučimo. Neki zaključak cele priče. Zaključak cele priče bi mogao biti sličan kao i u prethodnim emisijama kada sam ja gostovao. Dakle, ja uvek moram da posavetujem akcionare da ozbiljno shvate poziciju u kojoj se nalaze,
da postoji značajan korpus prava koja im pripadaju i da je zakonska regulativa takva da zaista na ozbiljan način pruža zaštitu akcionarskih prava. Ne moraju oni to sve znati, o tome smo razgovarali, o tome ste me pitali, oni zaista ne moraju sve znati. Ono što bi trebali da znaju, to je da moraju da se ujedine, moraju samo na taj način da postupaju. Ovo što pojedini gledaoci se javljaju pa kažu ja imam 404 hiljade, nebitno je uopšte čega. Ukoliko želite na kvalitetan način da zaštitite svoja prava, na kvalitetan način da dejstvujete, suština svega je da dobijete neku materijalnu korist koja vam po zakonu pripada. Znači, ovdje pričamo o materijalnoj koristi koja vam po zakonu pripada. Onda se udružite, pa zajednički potražite nekog stručnjaka koji će vam u tome pomoći. Zajednički se obratite Komisiji za hartije od vrednosti Republike Srbije. Tu vidim da ima i nekih pomaka. Došlo je do smene predsjednika Komisije za hartije, pa od dolaska gospodina Milićevića malo neke stvari čini mi se da se kreću u boljem pravcu, iako tu još uvijek ima zaista puno problema. Dakle, moramo se onako otrezniti i na pravi način pokušati da dođemo do relevantnih informacija i prosto kanalisati tu energiju, usmeriti u nekom pravcu koji će dati rezultat, jer iz prakse govorim, zaista su akcionari potpuno digli ruke od te nekakve svoje imovine. Desilo se u nekoliko predmeta koje sam radio da su se pojedinci, da kažem, aktivirali, koji su okupili te ljude oko sebe, gdje smo zajednički uspjeli da tu borbu privedemo kraju. Nije uvijek bilo lako, nije trajalo kratko, ali se na kraju završilo onako kako je moralo da se završi. Znači, u skladu sa zakonom, ljudi su dobili zaštitu svojih prava, dobili su isplatu ili je upućena ponuda za preuzimanje koja se godinama izbegava, godinama se krši zakon, pa na kraju dođemo do toga ili su ostvarili pravo kao nesaglasni akcionari. Razumete, vidite, posle dve godine vidite da je neko raspolagao imovinom velike vrednosti. To što je bilo pre dve godine, njega ne abolira. Jasno. Veliko vam hvala i za trud i za vaše znanje i za vaše iskustvo i zaista sam potpuno sigurna da danas posle ove dvije emisije o uopšte akcionarstvu u Srbiji znamo mnogo više. Hvala vama na pozivu. Hvala i vama što ste večeras ovih dragocenih sat i po vremena proveli sa nama. Nadamo se da vam je bilo prijatno, nadamo se da vam je bilo i edukativno. Ako se slažete, vidimo se sljedećeg ponedjeljka u isto vrijeme na našoj televiziji. Prijatno.